Knjigožderi, sajt za mlade, je prvi sajt za mlade koji je napravljen u jednoj ustanovi kulture. Svoje putovanje počinje od 2013. godine na Međunarodni dan knjige i veoma smo ponosni na to što knjigožderi imaju već zavidan staž. Zašto ime knjigožderi? Zato što je čitanje jedina radnja na svetu u kojoj ljudsko biće ne može da pretera. Strahovito puno čitam i Slušaj vamo su bile jedne od opcija za ime sajta, ali smo se ipak dogovorili da su knjigožderi pun pogodak. Ideja knjigoždera od strane nas bibliotekara je bila takva da mi ponudimo određeni sadržaj mladim ljudima. Pokušali smo da se setimo i kako je to biti u njihovim godinama i da im preporučimo dobar i kvalitetan sadržaj kada su knjige prevashodno u pitanju, kada su stripovi, muzika, filmovi, kada su neke bitne životne teme. I naša ideja bila da mladi ljudi preko knjigoždera i tog virtuelnog sveta dođu kod nas u biblioteku. Biblioteka Šabačka već duži niz godina ima jako dobru saradnju sa mladima. Tu saradnju ona ostvaruje kroz mnogobrojne projekte. Jedan od tih projekata je projekat Knjigožderi. Projekat je osmišljen kao stranica unutar našeg sajta i namenjen je mladima od 15 do 26 godina. Na našem sajtu mogu se informisati i čitati o raznim temama. Mladi nemaju strogo definisan prostor u bibliotekama. Evo možete videti konkretno i u našoj biblioteci imamo pozemno odeljenje za odraslo i pozemno odeljenje za decu, a mladi za sada nemaju svoj kutak i onda smo mi želeli da napravimo jedan bar virtuelni kutak gde bi svi mladi mogli da se okupe, gde bi mogli da pronađu sve teme koje njih interesuju. Mi imamo zavidan broj mladih ljudi koji dolazi svakodnevno u biblioteku Šabačku i preko drugih programa i radionica mi sa mladima organizujemo jedno kvalitetno i kreativno vreme. Sve što se tiče knjigoždera, svi tekstovi koji se mogu pročitati na našem sajtu za mlade, vizuelno kako izgleda sajt, sve fotografije koje su na sajtu su proizvod rada nas bibliotekara iz Biblioteke Šabačke. Sasvim je logično da postoji rubrika pod nazivom preporuka. Reč je o tome da preporučujemo dva naslova. Prva preporuka je, da tako kažem, nešto ozbiljnija. Tiče se ozbiljnih tema u tom smislu što smo zainteresovani za opštu kulturu, pre svega naših čitalaca i naše publike, i ne mora nužno biti roman. Ukoliko je roman, trudimo se da to bude delo klasične književnosti. Druga preporuka se tiče novih romana i novih izdanja. Na takav način želimo da utičemo i da formiramo čitalački ukus naše publike i vrlo nam je važno da koristeći i informišući se preko ovog sajta i ove rubrike dovedemo mlade u pozemno odeljenje za odrasle i da oni već imaju formiran ukus na jedan način i da zapravo znaju šta žele da pročitaju kod nas. Naravno, nije nužno da oni to i znaju. Bibliotekari su uvek tu da im pomognu, da im preporuče i da ih upute na to šta bi trebalo da pročita svako njihovih godina. Za sada ne. Ovom prilikom mi pozivamo mlade da nam sugerišu i daju sopstvene predloge za čitanje, jer se vrlo često dešava da u komunikaciji u pozemnim odeljenjima sa strankama mi mnogo naučimo. Mi sarađujemo sa srednjim školama u Šapcu
Uglavnom je to saradnja sa profesorima književnosti iz gimnazije, iz ekonomske škole, iz medicinske škole. Imamo saradnju sa psiholozima. Imamo saradnju sa doktorima medicine iz različitih oblasti i svi su oni slali nama tekstove koji su se pojavljivali u različitim rubrikama na knjigožderima, s tim što mislim da je ovo neki prelomni moment za naš sajt za mlade i u budućnosti ćemo im sigurno dati više prostora gde će moći da izraze sve svoje kreativne sposobnosti. Kada je reč o saradnji sa eventualno školskim bibliotekama i školskim bibliotekarima, na našu žalost ta saradnja nije na zavidnom nivou ili mogu reći da i ne postoji, zato što školske biblioteke u Šapcu nisu prosto profilisane na takav način, nemaju dovoljno inicijative, niti sadržaja, ne izlaze možda iz svojih nekih okvira. Kada su roditelji u pitanju, konkretno vezano za knjigoždere, nismo ni mi razmišljali na takav način da ostvarimo kontakt sa roditeljima, niti su se oni nama obraćali. Uglavnom smo imali direktno kontakta sa decom i sa mladima i do njih dolazili preko njihovih profesora sa kojima inače imamo dobru saradnju. Postoji statistika koju vodi naša koleginica Dunja Novaković. Ona je tehnička podrška sajta Knjigožderi i ona nas upućuje prosto u tu posećenost, kako ljudi reaguju, pošto imamo i Facebook profil knjigoždera, tako da postoji ta povratna informacija koliko na dnevnom nivou posetilaca imamo, ali pravo da vam kažem, najviše volimo da to budu direktni kontakti, da kad mladi dođu da kažu da im je bilo nešto zanimljivo ili šta bi promenili ili gde sebe vide u svemu tome. Ono što se meni najviše dopada jeste što je sveobuhvatan. Dakle, knjigožderi, pa čovjek prosto pomisli, aha, tiče se samo knjiga, ova knjiga, ona knjiga, iznajmi knjigu, rok vraćanja je prosto kao da je neko preneo biblioteku na internet, ali zapravo nije tako. Prosto taj neki svet tinejdžera, svet dece, dakle, gde izaći, pozorište, gde otići u muzej, dakle, stripovi, filmovi, preporuke za knjige, dakle, nešto što svakog tinejdžera i prosto mlađe osobe može da interesuje, a da ne pričamo o tome što ima i taj deo sajta gde se bavi problemima mladih, takođe temama o kojima ne može svako da priča otvoreno sa bilo kim. Ja najviše volim preporuku knjige, ali naravno ne zaostaje ni bilo što se tiče stripova, pozorišta. Moje iskustvo je onako široko, moram da kažem, zato što i sajt sam nudi na jedan široki dijapazon mogućnosti šta sve da vidimo na samom sajtu. Od nekih preporuka šta možemo pročitavamo, da vidimo strip ili film ili od muzike. Možda je moja omiljena rubrika SOS. Ne znam da li su pričali ostali o tome, ali uglavnom radi se o tome gde ljudi, u stvari mi mladi, postavljamo možda i neka pitanja i dobijemo odgovore na ta pitanja ili nam se same teme nameću i vidimo ono što su neka stručna lica pisala o samim tim temama. Pošto sam od skoro u biblioteci, nemam baš veliko iskustvo, ali ovo što sam videla jako je zanimljivo i ima dosta rubrika u kojima se pronalazim, kao što je, na primjer, zabava, i tu možemo da nađemo razne preporuke, ne samo za knjigu, kao što i sam naziv sajta asocira, nego i za filmove, muziku, sa tako neke sadržaje koji su nama u ovim godinama zanimljivi. Postoji 3 godine i na neki način smo i sami učestvovali u kreiranju tog sajta. Pozvani smo bili jednom na fotografisanje, te fotografije se i dan danas nalaze kao naslovnice na samoj stranici.
Sajt je izuzetno koristan, pogotovo za osobe, ajde kažem, uzrasta od 15 do 25-6 godina. Pruža dosta informacija, prati aktualne sadržaje iz domena kulture, književnosti, zatim umetnosti uopšte, govorimo o pozorišnoj i filmskoj umetnosti. Jednostavno sajt koji pokriva sve interesne sfere jednog mladog čoveka, ajde tako da kažemo. Pre svega smo za sada korisnici. Možda ćemo postati vremenovi kreatori i urednici tog sajta. Prosto ima toliko različitih tema gde možemo da vidimo ono što nas najviše interesuje u tom trenutku i možemo sami sebe da pokrenemo kroz taj sajt. Znači, nađemo nešto i možemo i neku tribinu da organizujemo u biblioteci. Ono što bismo mi kao bibliotekari voleli da je interakcija mnogo bolja kada su knjigožderi u pitanju i da se možda malo više čuje i glas baš mladih, da se u većem broju njihovi tekstovi nađu na našem sajtu i to je neka ideja za budućnost. Mi smo subjektivni, ali ono što je definitivno jeste da bi možda mladi trebalo malo više da se uključe u organizaciju i uopšte u kreiranje sajta. Dakle, ne da mi dolazimo u biblioteku i da učestvujemo kao neko ko je član prosto redakcije ili tog tima koji se bavi sajtom, već kao neko ko će dati neku sugestiju. Dakle, ne ni primedba, prosto neki prijateljski savjet, a takođe i neka vrsta preporuke, jer stariji ipak oni će preporučiti klasik pre, ali mladi možda mogu da preporučaju nešto što je komercijala koju vredi pročitati. U smislu uređivanja sadržaja možda da se doda nešto gde bismo mi dali svoj pečat tom sajtu. Možda marketinški još da se odradi, čisto bilo bi lepo da ljudi još više čuju za taj sajt. Iako dosta ljudi zna, možda ne bi bilo loše da se još malo radi na popularizaciji samog sajta. Možda sada u ovom poslednjih par godina, ajde kažemo 2 godine, počela je neka veća marketinška, da kažem, ekspanzija. Sajtovi su počeli na potpuno drugačiji način da se reklamiraju, bilo putem društvenih mreža, čak i putem dnevnih novina, tako da svakako možda je jedan od tih vidova reklamiranja. Baš mislim da bi trebali na neki način da privučemo što više mladih ljudi, da ubacujemo što više sadržaja koje bi danas privukli mlade. Za mene je jedan od najuspešnijih i najlepših primera saradnja sa Univerzitetskom bibliotekom Svetozar Marković u Beogradu. Zapravo nije reč samo o saradnji između naše 2 biblioteke, nego konkretno i sa studentima. Priroda mog posla kao informatora jeste da se trudim da studentima nađem što bolju, kvalitetniju literaturu i da ih usmerim u tom smislu. Tako da Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković je zapravo mene učila kako se taj posao radi kada sam ja studirala u Beogradu. Primer dobre bibliotečke prakse za mene je festival humora za decu u Lazarevcu. Održava se svakog septembra meseca, tradicionalno već 28. put. Festival traje ukupno 3 dana i organizuju se maskembal i razna druženja za decu sa našim poznatim dečijim piscima. 2 reči, Pančevačko čitalište sa fantastičnom Gordanom Stokić-Simončić na čelu, ako pričamo o virtualnom okruženju. A ako želimo malo da izađemo van, onda Bibliobus u Prijedoru ili Američki kutak u Novom Sadu i Beogradu. Izdvojila bih par primera dobre prakse iz biblioteka iz Srbije. Na prvom mestu bih spomenula biblioteku iz Dimitrovgrada i koleginicu Elizabetu Georgijev, koja na veoma kreativan i inovativan način radi sa tinejdžerima. Izdvojila bih rad Subotičke biblioteke i rad koleginice Bernardice, koja ima mnogo energije i ljubavi za rad sa decom i sa mladima. Spomenula bih pozitivan rad koleginice Danijele Skoković iz Narodne biblioteke iz Požege